toj situaciji da predlažemo da naštvenimo da su ljudi muškarca, da je jedan ljudi, da je pravno stavio, da bi, ali da ne bi stao vetar ili da je pao s nekog još. Znači, da imamo odličnu zgradu na kraju, da su nam dana, tako da su nam javljali šta se dešava na terenu, gde je zavijano, da li je kutu pohleda bilo, mi su rade da kutu ima, kažu da je najveći krona mesta. Mi smo počinitelji, kažem ljudi koji su radili svaka čast, mislim, uz malo organizaciju mislim da bi bilo idealno. Ljudi su više, može isto, ja sam da sam nemoj da svi šli kroz problem. Znači, naravno su samo, ne, samo su zoli i da vidimo koji to, da daj Bože, da su se desili u dobro. Mi smo od četvrtka, nego neki veliki broj, ovo pet terenska vozila, spasili stanje nepravnosti, eventualno potreba negdje da se izađe do sela, na sreći toga nije bilo. Imao sam jedan slučaj na prostoru Bele Palanke, tamo gde se uspešno intervenisalo sa vatrogascima. Ali drugo, ovde smo stavili akcenat bukvalno na koridore, da ne dođe do nekog vlačnog sudara. Jer ovih dana uopšte nije bio prioritet da se kažnjavaju nesvesni vozači, već da se obezbedi da ljudi izađu i da pomogu. Na sreću, ovaj dana Pirota nije bilo nikakvih niti potrebe za neku veću intervenciju, ali smo bili prisutni 24 sata na putu iz Lune Trebala. Na sreću nije toga došlo. Detaljni je način saobraćaja policije koji ima tri pitanja i uopšte, kažem, saradnja o svim mojim saznanjama je odlična sa svim institucijama grada. Nedelima i selima, zasadcima, babušnicima najviše problema i još uvijek ima, ali su, kažem, pojedinačni slučajevi pod pojedinačnih potrošača.